A ti mi pleši, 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 a ja ću tebi, tebi, baby. A ti mi pleši, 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 a ja ću tebi. S obzirom na to da su karte rasprodate pre 10 dana i da smo jedini film koji je raspao 5-10 dana unapred, očekujem onu energiju koju Južni vetar izaziva u ljudima. Shvatam da je film i generalno i serija i film su jako očigledno i ovde popularni, mislim, da ljudi vole da to gledaju i da su gledali prve delove. Očekujem dobru atmosferu, očekujem ludu vožnju za sve, očekujem da taj naš početak krene kako treba i radujem se. A ti mi, tebi, baby, stani. Film je bio odličan. Meni je film super i bača mi je bio prejak. Jako mi se sviđa, gledala sam i prvi deo i seriju. Pun pogodak. Savršeno. Desi, desi, desi.